Dobroveče, ja sam Ivana Momčilović-Odobašić, počinje N1 direktno. Drugi dan, ušli su u noć, studenti iz svih univerzitetskih centara su se uputili ka Kragujevcu gde će biti održan protest na Sretenje. Trčali su, šetali, vozili bicikle, išli su od mesta do mesta i svuda su dočekani uz hranu, osmehe i uz mnogo suza. Kažu da su inspirisali jedni druge, da im šetnja nije teška i da znaju koji je krajnji cilj. Studenti iz Niša i iz Beograda, dakle, idu ka Kragujevcu. Niški, oni su stigli do Ćićevca i sa njima je Nenad Božović, a beogradski su prošli Orašac, uputili su se ka Aranđelovcu i sa njima je naša Nataša Lazarević. Ajmo prvo do Ćićevca. Nenade, gledali smo Vatromet i to je bio jedna od scenografija ovog dočeka studenta u Ćićevcu. Pa da, dočekali su i stanovnici Ćićevca možda i više nego što su studenti očekivali. Ovde na ovom platou ispred Skupštine opštine postavljeni su standovi sa hranom, sa pićem. Građani koji su ovde došli da ih dočekaju, prilaze im, slikaju se sa njima i čestitaju im na ovom poduhvatu. A ovaj avanturistički poduhvat nije nimalo lak, jer već su počeli da osjećaju bolove u nogama. Pojavili su se i žuljevi, neki su morali da odustanu jer od Niša do Kragujevca ima 150 km, nekoliko dana se putuje i onda zaslužili su taj vatromet koji ste i mogli da vidite kod nas u programu. Sa nama je Đorđe Ranđelović, student Mašinskog fakulteta iz Niša. Đorđe, ti si krenuo iz Niša sa grupom studenta, evo stigo si do Ćićevca, na pola puta još malo pa stižete u Kragujevac. Tako je, pustio sam se u ovu avanturu sa par razloga koji su svima, ja mislim, jasni. Prešli smo skoro pola, osjećamo se dobro. Svaki dan kad ulazimo u ova mesta dobijemo novu energiju, to mogu da potpišem za sve. Ja sam se lično dosta žalio na bolove i sve kad smo ulazili u Ćićevac, ali kako smo zakročili u centar, mislim da je to nestalo. Ja bih ovom prilikom hteo da pozdravim Mileta, kojeg ja mislim da svi znamo, koji je iz ovog kraja. Hteo bih da mu kažem da nije sam i veliko hvala ovom narodu koji je došao ovde. Mislim da ovo dosta pokazuje i ja, i mislim da su im svi studenti mnogo zahvalni, tako da sad smo spremni da se odmorimo i da se, ja mislim, dobro spremimo za sutra. Večera ćete prespavati u sportskoj sali, ovde u Ćićevcu. Jel ćete tu dobiti neku pomoć? Videli smo da ima puno vaših kolega koji imaju bolove u nogama. Tako je. Naravno, to je sve normalno i koliko sam čuo, obezbeđeno nam je li se neko javio da imamo večeras pomoć lekara, kome je potrebna, pomoć fizioterapeuta, kome, ja mislim, svima potrebna. I to nam je i sinoć značilo i danas će da nam znači i mislim da nas to i moralno podiže, a onda i fizički. Vreme se promenilo u odnosu na onaj vaš prvi dan kada ste putovali do Aleksinca. Danas vas je dočekao jak vetar do Ražnja, a onda od Ražnja do ovde, do Ćićevca i dosta hladnije vreme. Temperatura je pala, vidimo čak i neke pahuljice snega. Međutim, ono što smo čuli, a više puta smo se uključivali u program kada smo pratili, jeste da ste pesmom osnaživali jedni druge. Tako je, danas smo moral podizali uz neke pokliče koje su nas pratili kroz skoro ceo put, verovatno ste videli u prethodnom programu. Da, u prvom delu dana nas je duvao vetar koji je stvara utisak da je baš hladno i samo smo se molili da prestane i da uđemo u neki malo kraj gde nema vetra. A onda su nas dočekala brda i uzbrdice i nizbrdice i sad i sneg, tako da je ovaj dan dugo trajao, ali evo, lepo se završio. I jedno konkretno pitanje za kraj. Veliki studentski protest u Kragujevcu na Sretenje 15. februara, simbolički dosta znači. Kako je vaše mišljenje? Hoće li se vaši studentski zahtevi ispuniti uskoro? Pa nije baš moje da mislim, moje da se nadam. Mi smo ih postavili, mi se trudimo da, pa ne znam kako bih ovo nazvao, ali eto, trudimo se da probudimo i narod i da shvate ljudi o čemu pričamo
i jedan od razloga zašto sam krenuo na ovaj put je da se sretnem s mojim kolegama sa kojima isto mislim i sa kojima delim mišljenja i delim naravno i zahteve, tako da mislim da će biti puno naroda koji naravno deli naše stavove i bori se da se ispune ovi zahtevi koji su zdravorazumski. I oslobodili ste ljude straha, jer ste svesni toga? Pa ne znam da li smo svesni, mislim da ćemo biti svesni. Ja se nadam da smo ih oslobodili i da ih oslobađamo i da smo mi same sebe oslobodili. Tako da to me onako baš raduje. Đorđe, hvala što si govorio za N1 i želim tebi i tvojim kolegama jedan uspešan put do Kragujevca. Hvala puno, značajna vaša podrška. Evo, čuli ste Đorđa Ranđelovića, studenta iz Niša. Samo ću za kraj da kažem da oni ujutru kreću iz Ćićevca ka Jagodini, tu će prespavati i onda će nastaviti put ka Kragujevcu gde će se priključiti ostalim studentima. Hvala, Nenad. Idemo sad do naše Nataše Lazarević. Nataša, gde se studenti trenutno nalaze? Studenti su na, da kažemo, poslednjoj pauzi za danas, odnosno pred odlazak na spavanje, odnosno u Aranđelovac. Dakle, oni su sada u Orašcu. To je mesto gde su došli pre nekih možda 15-20 minuta. Mnogi umorni, ali raspoloženi. Imali smo prilike evo sada da čujemo i na megafon da su redari pozivali sve one koji su povređeni, zapravo koji imaju neku povredu. Uglavnom su to u pitanju povrede nogu, da li imaju žuljeve ili su možda neka uganuća u pitanju. U svakom slučaju pozvali su sve njih da dođu do redara kako bi im oni organizovali, zapravo se veliki broj meštana ovde prijavi da ih odveze, sve one koji su povređeni i ne mogu da nastave peške do Aranđelovca, da ih odvezu kolima do krajnje tačke za danas, a to je, kao što sam rekla, Aranđelovac, gde će večeras oni i prespavati. Ovde je zajedno doček, kao u ostalom i u svim drugim mestima tokom današnjeg, ali i jučerašnjeg dana, dok su studenti pešačili. Ovde su ih dočekali na pravi šumadijski način. Evo, čujemo i ljude koji su došli ovde da sačekaju studente pre par minuta. Ustanak! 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 Evo, svi ovde prisutni. Izgleda smo izgubili vezu sa našom Natašom. Nataša, ponovo se dobili. Ja se nadam da me čujete. Sad se čujemo, Nataša, da. Čuli smo i povike i muziku i ustanak kao uzvik studenta. Znaju, nije na odmet da ponovimo, 1804. godine podignut prvi srpski ustanak upravo sa ovog mesta. Da. Izgubili smo vezu sa našom Natašom Lazarević, ali možda da ponovimo apel. Dakle, studenti su u ovom trenutku u Orašcu i u Ćićevcu i mnogi od njih imaju različite povrede, tako da studenti apeluju da se ka njima uputi bilo ko može na bilo kakav način da im pomogne. A mi idemo na našu temu. Dakle, studenti su rekli, slušamo već nedeljama, nećemo politiku, svoje zahteve ćemo sami. Deo javnosti zove opoziciju da se aktivnije uključi u rešavanje krize. Ostali kažu, slušamo samo studente. Koji je njihov prostor? Koji su njihovi planovi? Pitaću moje goste, ali pre nego što ih najavim, napomena da su Miroslav Aleksić i Radomir Lazović prvo potvrdili, a potom otkazali učešće u ovoj emisiji uz obrazloženje da imaju obaveze, putovanja po Srbiji i da tog dana nisu u Beogradu. Isto obrazloženje za nedolazak imao je i Savo Manojlović, koji je molbu da gostuje odmah odbio. To je razlika. Ajmo da vidimo koji su moji gosti sa moje desne strane. Miloš Jovanović, Dragan Đilas, Zdravko Ponoš. Dobroveče i hvala vam puno što ste ovde. Hvala vama na pozivu. Hoćemo sad ovim drugim redom. Gospodine Ponoš, evo videli smo, dakle, i gledamo već nedeljama, mesecima studentske proteste, njihove šetnje, njihova trčanja, ono što oni pričaju. Šta pomislite kada gledate
ove slike? Pa mislim da je neodgovarajući izraz kad se kaže da je šetnja. Oni su ovo je jedan pokret koji je pokrenuo, ne samo njih, pokrenuo je celu Srbiju. I ja mislim da njih i osluškuju i treba da osluškuju svi i građani i opozicija, a bojim se da vlast laže da ih sluša. Oni ih prisluškuju i ponašaju se tako kao da pokušavaju da ih obmanu i prevare. Ovo što sada rade, to su iznuđene stvari, ova teatralna hapšenja i pisma kojima se objašnjava diplomatskoj mreži da treba da pričaju okolo, da vlast zna da su studenti u pravu i da je sve ispunjeno i završeno i da su spremni za dijalog. I to je jedna obmana zato što je ta vatra koju su studenti proneli kroz Srbiju stigla do samog vrha vlasti i sad Vučić više ne može da to drži daleko od sebe, sad slači te šinjele. To je Grčić, sutra će biti neko drugi, samo zato da njemu ne bi uhvatilo donje veše, ali Boga mi teško. Gospodine Đilas, isto pitanje. Ja mislim da mi imamo jednu pobudu naroda koju predvode studenti i da je to velika stvar koja se desila u Srbiji. Da su tu studente, naravno, profesori, nastavnici srednjih i osnovnih škola, koji su za mene lično najveći heroji, roditelji dece koji to podržavaju, zdravstveni radnici koji izlaze na onih 15 minuta, advokati, poljoprivrednici. Vidjeli ste koliko je taksista išlo da preveze studente iz Novog Sada do Beograda, koliko ih ljudi dočekuje. To je jedna zaista pobuna naroda, jedan vapaj za pravdom u jednoj zemlji koju je organizovana kriminalna grupa na čelu s Aleksandrom Vučićem zarobila zemlju, zarobila institucije, uništila sve. Korupcija, kriminal, svedoci smo svega toga već punih 12 godina. Sada se to sve jasnije vidi i jednostavno imamo situaciju koju imamo. Ja sam, kako da vam kažem, to sam već jednom rekao, kad gledate ove prelepe scene, kako ih ljudi dočekuju i sve to, ja mislim da svakome ko je čovek mora malo nekada onako zagrebe u grlu i možda da mu se oči zasuze. To je nešto lepo. Vratno je maltene jedino lepo što nam se dešava u svim ovim posljednjim godinama. Gospodin Jovanović. Isto pitanje, pretpostavljam. Dobro, ja sam više puta rekao javno, studentima svaka čast. Zaista svaka čast. Uradili su nešto što možda mnogi nisu očekivali. Ja mislim da su pružili više nego što su mogli da pruže. Pokazali put. Ono što sam ja više puta javno također govorio, malo me čudi reakcija javnosti, da kažem opozicijone javnosti ili barem dela opozicijone javnosti. Vi ste ovdje malo čas rekli, odnosno vaš kolega, mislim da je bilo u Ćićevcu, da li su svesni studenti su oslobodili građane straha. Jer vratno jesu. Mnogo su uticali na to da se građani u Srbiji danas oslobode straha. Ja se samo plašim da to oslobađanje od straha ne bude istovremeno oslobađanje od odgovornosti. Zašto vam ovo govorim? Bilo je pitanje da li su ispunjeni nisu njihovi zahtevi. Njihovi zahtevi su zahtevi svih nas. Zaista svih nas. Ja sam čak i nekim sastancima, koji su prisustvovali i sagovornici večerašnji, uvijek pitao, stalno pričamo o studentskim zahtevima. To su zahtevi opozicije i svih građana i svakog normalnog čoveka u ovoj zemlji. To su zahtevi za pravnom državom. Zahtevi da se uspostavi odgovornost. Ne samo za onih 15 ubijenih ljudi u Novom Sadu, nego inače princip odgovornosti u društvu. I ti zahtevi da bi se ispunili suštinski, znači suštinski, ne da li će Vesić biti u zatvoru, Grčić ili ne znam ko, suštinsko ispunjenje zahteva, suštinski zahteva promenu sistema. Promene sistema neće biti bez promene vlasti neće biti bez slobodnih demokratskih izbora, ovih neće biti bez, recimo... A što vam smeta kad oni kažu njihovi zahtevi? Dakle, njihovi studentski su. Oni su ih artikulisali i guraju i traže sve ovo vreme. Ne smeta mi uopšte. I prihvataju odgovornost. Sve vreme to od njih čujemo. Po treći put uopšte i po drugi put u emisija, po 100. put javno, svaka čast studentima. Ono što mi uslovno rečeno smeta, ne kao nekom ko se brine da ovo uspe, jer ovo mora da uspe. Neće biti dobro ako ovu vlast konačno ne pretvorimo u ružnu prošlost. To je da te zahteve ni studenti sami ne mogu da učine da budu ispunjeni, ni opozicija kao takva samostalno ne može to da uradi, niti bilo koja kategorija društva. I tu dolazimo do ovog sad vašeg pitanja. Ne radi se o smetnji, radi se o brizi, da ovu borbu koja je odlično počela dovedemo do kraja. Kraj je smena ove vlasti, smena jednog čoveka koji diktira tempo, ludački tempo u ovoj zemlji i stvara psihozu svima nama godinama unazad. To ćemo moći svi zajedno kao jedan. U tom smislu se, neću reći plašim, jer će realnost sve u neke normalne tokove da uvede. Ali u tom smislu mi je, recimo, u početku smetalo sukobljavanje s jedne strane studenta i političara, pa onda studenti, ljudi, ovo ćemo svi zajedni. Studenti svaka čast po treći put u emisiji, ali
dok nestanu radnici u Kolubari, dok sudije ne izađu da štrajkuju, dok moje kolege, nastavnici na univerzitetu, profesori takođe ne uđu u štrajk, dok, zašto ne, neki ljudi iz snaga bezbednosti to isto ne urade, dok ne zastane Srbija, odnosno dok ne ustane cela Srbija. Ovde se prekinuo snimak na povicima građana ustanak, ustanak. Dok se ne desi ustanak, istinski pravi, nećemo smeniti ovu vlast. Ja na to pozivam i samo u tom smislu smatram da koliko god moramo da aplaudiramo studentima, moramo da shvatimo da se ovo tiče celog društva, svih nas i da ćemo samo svi zajedno... Ne, samo kažemo, to su njihovi zahtevi, vi ste imali legitimno pravo da napravite listu svojih zahteva i da sličnu stvar uradite. Ali mislim da su isti zahtevi za sve građane. Mislim da svako normalan mogli ste to da uradite, to samo kažem. Gospodine Ponoš, ajmo da vidimo, dakle, sada čujemo glasove, politička artikulacija je potrebna s jedne strane. Neko kaže, opozicija nam je potrebna da se oglasi, da ona nešto radi. S druge strane kažu, čujemo glasove, mi samo slušamo mlade, hoćemo samo studente. Koji je vaš prostor i prvo koji je vaš odgovor na ove protivrečne stavove koje se čuju u javnosti? Mislim, nema nikakve dileme da su studenti inspirisali celo društvo. Neki su već ušli u taj proces, pokrenuli se mnogi od društvenih grupa koje je gospodin Ivanović pomenuo, ali ovo mora da na kraju se pretvori u veliku promenu. U toj promeni ona mora da bude inkluzivna, ne može da bude ekskluzivna. Sad, studenti neguju neku ekskluzivnost. Čini mi se da su u nekim momentima imali tu neku potrebu da se ograđuju od raznih stvari. I ja mislim da ograđivanje generalno nije dobar princip. Treba da pokažemo zajedništvo. S druge strane, bilo bi dobro da opozicija pokaže to zajedništvo sa svoje strane. Ja mislim da to ljudi koji su na ulici i studenti očekuju kao prvi gest opozicije. To ne mora da bude puno jedinstvo, ali zajedništvo u tome da smo prepoznali šta je to što oni traže, šta narod traži. Pa i mi smo deo tog naroda i mi smo na ulici, učestvujemo u tim protestima i da predložimo načine kako se izlazi iz ovoga. Očigledno velika je distanca kao posljedica ovoga što je ova vlast negovala godinama između ne samo opozicije, ne samo vlasti i studenta, nego postoji to podozrenje prema svima koji se bave politikom u ovom društvu. Nešto je verovatno od toga i zasluženo. A vremena nema mnogo. Oni koji misle da ovo vreme ne radi za Vučića, trebali bi da razmisle pa da vide da ne radi ni za Srbiju, ne radi ni za nas. To što je Vučić u problemu, cela Srbija je u problemu. Onako je u nečemu u pravu je kad kaže da ekonomija trpi zbog svega ovoga, deca ne idu u školu, studenti ne studiraju. Sve ovo ima neke posljedice, ulog je veliki. I zato ne može to da se radujemo ovom veličanstvenoj stvari koja se dešava, to mora da ide ka nekom razrešenju. A koje je? To razrešenje pre svega moralo da bude mirno, jer su protesti do sada mirni i to daje rezultate. Nikome ne treba krv na ulici ili bilo šta što podsjeća na nasilje. Nenasilni gandijevski protesti daju rezultat, to se već vidi. Mi imamo u protestu već par stotina hiljada ljudi na ovaj ili na onaj način. Ako postoji taj razmak veliki između potencijalnih političkih aktera, postoje oni koji mogu da pomogu da se to premosti. Meni je drago kad sam vidio da među studentima se kristališe ta ideja da među profesorima ima ljudi koji uživaju njihovo poverenje. Ti ljudi uživaju naše poverenje, baš što se tiče stranke Srbija centar. I mi nemamo nikakav problem da to budu ljudi koji će pretočiti sve ovo što se dešava i ova energija u neku konkretnu politiku i promenu. Ja mislim da se svi manje više slažemo da ta završnica moraju da budu slobodni izbori. I do njih da se dolazi kroz neki tranzicioni mehanizam, zvali ga prelazna vlada ili bilo kojim drugim imenom, i oko toga moramo da se složimo i da se dogovorimo. Ja sam o tome govorio još pre 1.5 godina o toj prelaznoj vladi. Vučić je na to besno reagovao i svo vreme besno reaguje. Nedavno sam rekao, ja mislim da ti je to na stolu što se opozicije tiče još neko vreme. Doće vreme kad ćeš ti nas da vučeš za rukav. A šta to znači prelazna vlada? Pa to znači vlada... I da li se s tim ide pre nego što studenti kažu da mi to želimo ili je ovaj njihov odgovor ne želimo skroz politiku, odgovor na pitanje ne mešamo se u razrešenju? Ovo što studenti traže, to jeste politika. Mislim, ta reč je ogađena, ali to jeste politika. Suštinski, sve je to politika. Srbija mora da se promeni. Ta promjena, da bi se desila mirno, možda se desi kroz taj dogovor. Mi smo već u situaciji, da dovršim tu misao, da vlast verovatno razmišlja o tome da treba zove opoziciju na dogovor. Ja mislim da opoziciji sad ne treba dogovor sa ovakvom vlašću. Mi smo pre 6 meseci mogli da razgovaramo o izbornim uslovima. To je bila tema. I o prelaznoj vladi koja se bavila samo time.
Sad su mnogo veće stvari u igri nakon pada nasršnice. Ta prelazna vlada ne može više da se bavi samo izborima. Ima mnogo važnijih stvari koje mora da rešava. Ne možemo da čekamo da prođe njen mandat 6 do 12 meseci, jer ko zna koliko će nasršnica pasti. U toj prelaznoj vladi ne mora, baš što se naše stranke tiče, da sedi opozicija. Šta studenti, ako oni misle da imaju više poverenja u eksperte i da su ti eksperti njihovi profesori, Da. okej. Gospodine Đilas, dakle kako od toga politička artikulacija do toga ne treba nam opozicija? Ja mislim da političari treba da se bave politikom i da je naš posao da govorimo šta se dešava, kao što je naš posao bio da prvi mesec dana pokrenemo proteste, sećate se novosadskog, koju radila novosadska opozicija, beogradskog, dešavanja u parlamentu Srbije, zatim one borbe i blokade suda, policije, od strane narodnih poslanika i odbornika u Novom Sadu, pa sve do toga da smo dokazali, odnosno Marinika Tepić, da SNS je taj koji šalje ljude na blokade, da prebijaju ljude, a onda i među njima i studente. Prebijali su oni na blokadama u Beogradu na vodi, na ova grupa koja se bori da se ne sruši most i tako dalje. I sve to na kraju dovelo do jedne pobune i do toga da pokaže u stvari u kakvoj se u ovoj zemlji živi i da onda studenti to prepoznaju zajedno sa celom akademskom zajednicom koja je u tome da se okrene. Aleksandar Vučić ne može više da bude predsjednik Srbije. On je čovek na dan kada je ubijeno 15 ljudi izašao i rekao da nadstrešnica nije rekonstruisana. I to je početak i kraj cele priče. Ili je namerno lagao, ili su mu njegovi saradnici koji on izabrao dali lažnu informaciju. A pošto je pričao o nečemu što nije mandat predsjednika Republike, snosi odgovornost za to što je rekao i logično bi bilo da u jednoj normalnoj državi, što mi nažalost nismo, podnese ostavku. Kao što je na kraju krajeva pala i vlada Srbije posle samo 9 meseci, ali mi živimo u zemlju koja je to bila vest od 11, kada je to lažni premijer Vučević saopštio do 3. Do 3 je već stiglo nešto važnije od toga. To je bio jedan od zahteva opozicije. Inače, mi smo svi zajedno, da vas podsjetim, potpisali zahtev da se u parlamentu Srbije raspravlja o poverenju vladi, na kraju se nije raspravljalo, ali je vlada pala. Opozicija je pokazala jedinstvo i opozicija je rekla i Aleksandru Vučiću ovo što mu sad govore i ovi mladi ljudi da nije nadležan. Sećate se sednice o litijumu koju smo mi zakazali, gde opozicija je rekla da on tu nema šta da radi i da nije nadležan. Znači, neke stvari su dobro rođene kao što je bilo i grešak. Ono što ljudi treba da znaju da mi iz opozicije zaista održavamo sastanke, viđamo se juče, bio na sastanak u prostorijama Srbija centra. I? Cela opozicija. Ko je bio teme? Pa bili su sve predstavnici stranaka koji su u parlamentu Srbije na listi Srbija protiv nasilja i predstavnik koalicije DSS-a i POKS-a. Svi se ljudi slažu da su studentski zahtevi broj 1, da oni moraju da se ispune. Svi se slažu da... Čekajte, bio je i samo parlamentarna. Dakle, nije bila... Znači, bili ste vi, bio je Miroslav Aleksić, pa važno je da znamo... Bio je Lazović, bio je Pavle Grbović, bio je Srđan Milivojević, bio naravno Zdravko, predstavnik DSS-a, ako se nekog zaborio, izvinjam se, ali znači ono što ljudi pre svega nazivaju srpskom opozicijom, ponovit ću još jednom, studentski zahtev broj 1, mimo toga, bez toga nema nikakve priče ni o čemu. Zajednički stav da to što Vučić priča, mada on naravno stalno laže, tako da nije ni bitno šta priča, da neki izbori koje bi on zakazao za meseci i po dana, oni nisu opcije za opoziciju, mi na takvim izborima nećemo učestvovati. Razgovarali smo i o nekim drugim stvarima koje su važne, a koje možda u ovom trenutku manje vidimo, to je Expo i sve to što se radi i vidite već zahteve raznih opozicijnih strana kada to mora da se otkaže. Ja ću vam reći da su pre 2 godine opozicijne stranke u parlamentu podržale da Srbija dobije Expo. To je dobra stvar da mi imamo Expo, ali nije dobro da se pretvori u još jedan ogroman korupcionaški projekat. I samo da završim, molim vas, vrlo je važno i nije dobro i ne smije se dozvoli da se donosi zakon u kome će se ukinuti upotrebna dozvola, nego će u te objekte ulaziti građani i gosti koji nemaju upotrebnu dozvolu. Znači, ulazit će na gradilište. Šta, šlemove ćemo da im dajemo? Ćemo decu iz škola da vodimo da vide to. Znači, to su sve stvari u ovoj zemlji koje jedna, druga, treća na kraju proizvede ovo što se desilo. Ja smatram da je opozicija bila vrlo odgovorna, da je posle mesec dana protesta i svega što radili se povukla u drugi plan kad je počela pobuna naroda koje smo mi deo. Kao čovjek koji je vodio studentski protest 1992. rekao sam da ja nisam volao tada mi neko daje neke savete, pa ni ja to ne želim da radim, a mislim to ni kolege nisu radili, što je takođe odgovorno od strane opozicije. I mi smo tu servis
svim ovim ljudima sa kojima smo zajedno na ulici, a dođe do promene sistema. Dobro, ali hajde da vas vratim na ovaj sastanak. Dakle, da li je to sad korak dalje? Vi ste rekli, okupili smo se mi, predstavnici parlamentarne opozicije, dogovorili ste šta? Jel to znači zajedničko vaše delovanje? Razumeli smo, studentski zahtevi su pre toga. Evo, kratko, pa mi nastavit ćemo. Da li to nije inače prvi sastanak? Mi sastanak imamo redovno, ali ne mislimo da je to sad najvažnija stvar, da se to obznanjuje u situaciji kad se ljudima nekim razbijaju glave, kad se neka deca gaze automobilima, kada vidimo sve što se dešava, pa nije to najvažnija stvar. Moram da vas, imamo sad jednu vest, izvinite gospodine Đilas, moram kratko da vas prekinem, dakle idemo do Cvetnog trga, tamo su, koliko razumem, studenti Fakulteta dramskih umetnosti, oni organizuju neku akciju, ne znamo trenutno kakva je akcija u pitanju, ali studenti ovog fakulteta na svojim mrežama danima, odnosno čitavog dana su imali objave sa fotografijom na kojem je crna boja. Sanja Sovrlić ima detalje. Sanja, šta se trenutno dešava? Ivana, zapravo još uvijek nemam detalje. Mi smo nezvanično imali informacije da će neki performans se desiti na Studentskom trgu. Kasnije smo videli nekolicinu mladih ljudi, pretpostavljamo studente ovde ispred Studentskog kulturnog centra na Cvetnom trgu i čule su se i pištaljke i sada smo ušli u stvari da proverimo šta se ovde dešava. Kažem, veliki je broj ljudi ovde, pokušat ćemo na licu mesta. Dakle, mi smo čuli da... Dobar dan. Dobroveče. Uživo smo u programu N1. Hoćete li da nam otkrijete? Nezvanično smo čuli da se nešto dešava ovde i da studenti organizuju nekakvu akciju. Da li jeste i o čemu se radi? Trenutno je u toku izložba skulptura i to je to. Sad što se tiče akcije i te blokade, nismo ubućeni u to. Mi smo ovde studenti takođe. Da, što se kaže, mi smo sa blokada. Da li ćete imati neki performans, da li ste, o čemu se radi i kakva izložba je u pitanju? Izložba sama po sebi kao umetnost koju moji stavovi prate, nema veze sa protestima, bez obzira na to što ja, kao građanin, podržavam proteste, izlazim na proteste, moja umetnost i to što radim i što je ovde predstavljeno nema veze sa tim nekim, mislim ne sa tim nekim, ali sa samim blokadama, nezavisno od mojih stavova kao građanina i studenta definitivno. Hvala puno, mi ćemo nastaviti dalje šta se dešava i pratit ćemo atmosferu. Hvala puno, Sanja. Nastavimo razgovor. Hajde, ako možete, gospodine Đilas, kratko zaustavila sam vas, pa pređemo na gospodina Jovanovića. Evo, gospodin Jovanović, mislim da sam dobro pričao. Pa nadovezat ću se samo pre toga, da ne bude zabane. Ja pokušam uvijek da se precizno vrlo izražavam u javnosti. Ja potpuno razumem emociju koju su studenti probudili, i elan, i ovu vrstu i solidarnosti, i ovakvog medijskog pokrivanja njihovih akcija. A ste vi moju prethodnu intervenciju završili, pošto niste vi iznali te zahteve, jesmo, i malo pre rečeno ovde, prvo reagovala novosadska opozicija, sa naravno potpunoj da kažem, simbiozi sa centralama u Beogradu, dakle prvi zahtjevi, a jesu to na kraju bili studentski zahtjevi, ali prvi zahtjevi su zapravo plod opozicione delatnosti svih nas, a naših predstavnika u Novom Sadu na prvom mestu, koji su započeli sve akcije 11.52 i blokade. Sad, zašto ovo govorim? Nije ovo nikakvo takmičenje, da ne bude opet i tu zabune, dakle svi smo na istoj strani. Ono kad ste vi rekli zašto vam smeta, ja ponavljam, nije nikakva smetnja, naprotiv, samo briga da ovo uspe, znajući da mi se čini da u ovom trenutku se očekuje više nego što jedna kategorija stanovništva može da pruži. A da se vratim na opoziciju. Na neki način sam dovežem na ovo što je gospodin Đilas govorio. Opozicija se pokazala od početka krajnje odgovorno, a što tiče sastanaka, na pretposlednjem je urađena jedna vrlo važna stvar. Strateški dogovor u vezi sa dve stvari. Prvo, da je prelazna vlada rešenje. Jedino rešenje za izlaz ove krize jeste prelazna vlada. O modalitetima možemo da razgovaramo, tu imamo neka različite viđenja, ali to u ovom trenutku nije najvažnije. I druga stvar, takođe strateški važna, svi smo saglasni u opoziciji da nikakav učešće u nekakvim izborima koje bi Aleksandar Vučić raspisao nije moguće. Niti ćemo dopustiti da se takvi nazovi izbori održe, jer bi to bila još jedna izborna krađa. I to je ogromna stvar. I opozicija radi, političke stranke, ono što je njihova i dužnost. Od početka su bile tu, započele su proces. Ponavljam, svaka čast studentima i neverovatna stvar što su uradili i što rade. I moram da kažem još nešto. Oni za sada najviše žrtvuju i najviše žrtve podnose. Ali ponavljam, i to je moj utisak i stav,
I ako je počelo, dakle sve i da je počelo cela ova stvar sa studentima, a nebitno da li jeste ili nije, ne može se samo sa studentima završiti. Ja bih molio i opoziciju javnost celokupno da tu činjenicu ima u vidu. Dakle, stvar se po definiciji stvari mora politički artikulisati. Mi smo dali šta je izlaz iz ove krize, dakle vrlo konkretno rešenje. A zašto vam kažem da o modalitetima te prelazne vlade nije sad uputno u krajnjem slučaju razgovarati? Zato što smo daleko od situacije da će Aleksandar Vučić biti primoran da prihvati prelaznu vladu. I meni je, kao nekom ko je u javnom poslu, kao neko ko se bori na stranu, što tako radim sa studentima, jer mi je to posao, ja sam docent na Pravnom fakultetu, sada jedini cilj da dovedemo situaciju u zemlji do te temperature, do tog stepena usijanja, da Aleksandar Vučić nema kud, nego da prihvati jedino racionalno moguće rešenje, prelaznu vladu. Kažem, nismo blizu, nismo ni daleko, ali jedno znam. I to će događaj potvrditi negativno ili nadam se pozitivno. Ne može jedna kategorija to sama da izdejstvuje. Kada to kažem, ne mislim samo na studente, mislim i na sebe lično, i na stranku koju vodim, i na koaliciju čiji sam deo, i na celu opoziciju kao takvu. To ne može ni opozicija kao takva da izdejstvuje samostalno. Dakle, to, ponavljam, moramo svi zajedno. Ajmo kratke reklame pa se vraćamo razgovoru. Gledajte N1 direktno, idemo još jednom do Studentskog kulturnog centra u Beogradu. Tamo je naša Sanja. Sanja, šta se trenutno dešava? Ivana, sada definitivno imamo i zvanične informacije šta se desilo u odnosu na prethodno uključenje kada negde su i pojedini prisutni u Studentskom kulturnom centru bili zatečeni. Mi smo razgovarali sa jednim od autora izložbe koji je i sam bio iznenađen ulaskom studenta u Studentski kulturni centar, koji su odlučili, odnosno planiraju blokadu ovog Studentskog kulturnog centra, ali i oni sami, dakle oni koji su organizovali izložbi su studenti i kažu da su takvu akciju upada studenta podržali, iako ni sami nisu znali za nju, s obzirom na to da se nekolicina studenta sama organizovala i oni su pozvali večeras u 22 časa na studentsku plenum koji će biti održan upravo u velikoj sali Studentskog kulturnog centra. Sa njima je bio i profesor na Fakultetu dramskih umetnosti Janko Baljak, pa da čujemo da li on ima više informacija. Eto, i vi ste sa studentima bili. Čemu ste svedočili? Naša kamera nije to stigla da zabeleži. Imali smo samo neke nezvanične informacije, ali šta se to večeras desilo? Pa došao sam ovde da podržim studente koji su oslobodili ovaj Studentski kulturni centar, koji je zapravo jedna jako važna tačka na mapi ovog grada i zapravo jedna ključna kulturno-istorijska tačka na ovoj mapi ovog grada. Oni su tu akciju izveli dosta tajno i konspirativno, naravno da ne bi bilo preteranih iznenađenja i otpora. Ja sam došao ovde da ih podržim, da istraju u svojim zahtevima. Ovo mesto zaslužuje da radi ono što je radilo svih prethodnih 40 godina, da bude pravi studentski krik onoga u kulturi, onoga u umetnosti, da ne bude pod lupom i mapom institucija države i ja sam zapravo tu da podržim čitavu tu ideju oslobađanja ove institucije koja je zarobljena već više, rekao bih, od 30 godina. I šta možemo očekivati večeras? Studenti su rekli da će održati plenum i zapravo ideja je da se dalje dogovore u vezi sa blokadom ove zgrade. Da li vi imate više informacija zapravo? Ja nemam nikakvih informacija, taj plenum će biti u 22 sata. Ja sam presrećan što je ova zgrada ponovo u rukama onim ljudi kojima treba da služi svrsi, znači umetnika, kulturnih radnika, šta će studenti u ovom trenutku odlučiti i na koji način će se ova blokada odvijati, ja trenutno ne znam, ali mislim da je jako važno zato što je ovo jedno kultno mesto u srcu ovog grada, gde smo svi mi zapravo profesori njihovi crpeli te neke ideje i odlazili na koncerte, odlazili na tribine
saznavali o novim knjigama, a koje je zapravo oteto od svih nas građana ponovo u rukama pravih ljudi. Ja sam zbog toga presrećan. To je jedini moj odgovor na vaše pitanje. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Dakle, kao što ste mogli da čujete, studenti su nakratko, zaista mi nismo stigli to ni da propratimo, dosta su u tajnosti držali informaciju o tome šta će uraditi. Mi smo nezvanično imali informacije da će se nešto dešavati na Cvetnom trgu, pa kasnije da će u Studentskom kulturnom centru i evo, do sada nismo, da tako kažem, mogli da dobijemo pouzdanu informaciju šta će se tačno desiti, a desilo se to da su studenti odlučili da zauzmu Studentski kulturni centar u kojem će u 22 časa organizovati plenum kako bi rekli svoje uslove i načine na kojima će, odnosno izglasali blokadu ove zgrade. Hvala puno, Sanja. Bila je ovo Sanja Sovrlić i javila nam se ispred Studentskog kulturnog centra. Pratit ćemo dešavanja u SKC-u. Evo, vraćamo se temi. Dakle, pomenuli ste taj sastanak, vi ste organizovali sastanak, koliko sam razumela, kažete sastajete se često, ali hajde da vidimo da li je na tom sastanku bilo reči u vezi sa tim šta ćete na skupštinskoj sednici na kojoj bi trebalo da se, na primer, konstatuje ostavka premijera Vučevića. Da li ste u tom smislu usaglasili stav? Da li ste usaglasili stav u vezi sa ovim što gospodin Đilas kaže nećemo izbore, želimo studentske zahteve? Šta ste tačno konkretno dogovorili? Pa da ne glorifikujemo, ne sastajemo se mi toliko često, ali se sastajemo i razgovaramo o važnim stvarima i postavljamo tako dnevni red da tražimo ono što nas spaja, a ne ono što nas razlikuje. To učešće u raznim modalitetima rada Skupštine je stvar oko koje postoje različite mišljenja, nije ni najvažnije. Najvažnije je ovo o čemu je ovdje bilo govora. To je priča o tome da nema učešća na izborima, pod ovim uslovima, naravno, a ova vlast nikad neće organizovati normalne izbore, da je put ka normalnim izborima neka tranziciona vlada, kako god to zvali, a nismo razgovarali o modalitetu. U kojoj niste vi ministri, dakle... Pa tu je postoje različite, ja sam rekao kako je mišljenje moje stranke, pa ja mislim da je to jedan vrlo nezahvalan posao i ne vidim zašto bi opozicija na glavačke uskakala u to što će trajati nekoliko meseci. To je jedan vrlo, vrlo težak posao i zahtevan i to će i tekako da se meri na kantarsku vagu uspeh toga. A ja mislim da bi ta vlada morala da uradi nekoliko važnih stvari, osim da pripremi uslove za izbore, da suzbije korupciju, da proba da odgovori na studentske zahteve, jer ova vlast to neće da uradi. Svako onaj ko čeka da vidi da li će ova vlast to da uradi, neće, da se ne lažemo. Gubimo vreme očekujući to, ali na studentima je da kažu kad je njima dosta čekanja. I na kraju, ako ta vlada uradi sve to, samim tim Vučić će biti vraćen u svoje ustavne okvire. Ima još jedna važna stvar, a to je ko to sve treba da uradi. To treba da urade ovi domaći akteri. I studenti, i mi, i mediji, onoliko koliko imamo koji ovako vide stvari, to neće da uradi Evropa. Evropa se malo pomerila, ali nedovoljno. Ako nastavi ovako da se pomera, moglo bi da im se desi da sutra kad ova deca budu vlast u Srbiji, a bit će, da im neko kaže alo Evropo, nisi nadležna, niko vas ništa nije pitao. Kad dođu da pitaju, a šta ono bi sa Scholz-Macronovim planom, da im oni kažu koji Scholz, koji Macron, koja Ursula, ona, Ursula Pfizer, koji Vučić, eno vam ga u Mitrovici u zatvoru, idete pa ga pitajte. Dakle, isto pitanje kao za gospodina Ponoša. Da li ste usaglasili postupanje u Skupštini? Je li to zajedničko? Ili ćete odvojeno da radite na temama koje vas spajaju i razvajaju? Dakle, ako možemo malo konkretnije da dobijemo odgovor na pitanje šta je konačno dogovoreno. Nemojte se ljutiti, ali mislim da sednica Skupštine Srbije nikog ne interesuje u ovom trenutku. To je vaše polje delovanja. Da verifikuju opozicije, ostavku i tako dalje. Ja mislim da ljudi od nas očekuju da mi kažemo kako će doći od tih sistemskih promjena koje ovaj narod želi. Da mi kažemo da imamo napisan zakon o specijalnom tužiocu za borbu protiv korupcije prave, a ne ovo danas, ovaj cirkus, gde su sinoć Vučić i ekipa vratno sedeli pa ove zaokružile, precrtali, da sad čekamo ko su sledeći, da imamo ko će iz opozicije budu uhapšen, pošto mora neko u toj priči da bude i sa naše strane. Da znaju da imamo zakon o poreklu imovine da bi se vratile pare, one koje su ukradene, da znaju da spremamo da predložimo zakon koji će rasformirati sadašnju BIA. Koje skupštini? Slobodnoj skupštini koja će doći. Mislim, nemojte pre 3 meseca da neko rekao će ovo se deša u Srbiji, niko ne bi verovao. Vidjet će šta će se da se desi sledeće. Šta do tada? Samo ja da završim ovo što smatram najvažnijim, a to je da ćemo doneti zakon, predložiti zakon, da će se kolege s tim složiti, da se rasformira sadašnja BIA, da se formira nova, da ovi odu kući ljudi, pa samo oni koji iz profesionalcije se vrate, da isto mora za javni servis. Ono što ljudi treba da znaju da nema slobodnih institucija
a oni su osnova sistema, bez toga da dođe do promene vlasti. Ako neko misli će Vučić jednog dana se provodi da kaže na ulici su neki divni mladi ljudi, sa njima su neki profesori, neki su tu nastavnici, neki srednjoškolci, lekari, advokati, ja sam sve grešio ili se menjam ili odlazim, to se neće desiti. Znači, ne mogu institucije da oslobode oni koji su ih zarobili, nego oslobodioci. To će biti ovaj narod koji se pobunio. To su važne stvari. U toj celoj priči mnogo je važno ono oko čega danas moram da vam kažem, gospođo Momčelović, cela ili bar dobar deo Srbije treperi, a to je strah da li će postojati N1, Nova S, Nova RS. Vrlo smo jasno rekli da hoće. Pa to što ste vi Nemojte rekli da jasno, brinete. to što ste vi rekli jasno da hoće, ljudi su imali razna loša iskustva i plaše se, naravno, pri tome ne razumeju sve te stvari. Ja mislim i želim ovde da kažem da je mnogo važno da ove televizije nastave da postoje, da ti portali nastave da postoje, ne zbog opozicije, jer vi znate da se ja vrlo često i svađam sa nekim ljudima ovde, možda je prelazi neku granicu, ali znate, ako ne bude bilo ovih medija, onda će Srbijom zavladati potpuni mrak. Ko će onda čuvati ove hrabre tužiteljke, ove hrabre policajce, hrabre profesore, na kraju krajeva i ove hrabre studente? Zato je mnogo važno, i ja verujem, i slušao sam vašeg nadgovornika Božića koji kaže da se neće promeniti, ja verujem da se neće, verujem da ovde rade ljudi koji neće nikad promeniti svoju profesionalnost i stavove koje imaju, koliko se god to nekom dopadi. To su važne stvari da danas u Srbiji ljudi znaju. I važno da znaju da ovde, evo večera sede neka 3 čoveka koji ne misle sve isto, svi znaju da gospodin Ponoš imamo bliže neke stavove nego recimo s gospodinom Jovanovićem, a neki ozbiljni ljudi koji hoće da menjaju sistem i kome ljudi, bez obzira na kampanju koja se vodi protiv nas svo ovo vreme, mogu da veruju da zaista žele promenu sistema, a ne samo puku promenu vlasti. To ono kad kaže Zdravko Ponoš da neka tranziciona vlada jednog dana, da nije neophodno da njoj sede političari, to je stavi Stranke slobode i pravde, ali je važno da se neke stvari menjaju i važno ono što rekao i Miloš Jovanović, bez slobodnih i fer izbora nema promene vlasti. Ali je važno i time da završim, da ta opozicija, pošto vidite šta smo konkretno govorili, još jednom da ponovim, svi koji su bili na tim sastancima su jasno rekli da na ove izbore Vučić, ako hoće da stiga da ih raspisuje, mi sigurno nećemo učestvovati, a ja mogu da vam kažem da ti takvi izbori neće moći da budu ni održani. Pa nekako se stvorila konfuzija posljednjih par meseci, kažemo toj opozicijnoj javnoj sceni koja mene ponekad i čudi, ja sam to i nazvao malo nezrlošću delom te scene, opet nije kritika ni prema kome, prosto je to i logičan sled istorijskih događaja kod nas i odsustvo demokratske kulture i možda ponekad malo promišljenja. Dakle, kažem da su stvari jednostavne, a konfuzija se stvorila. Ponavljam, izvijem se što ću ponoviti, nema suštinskog ispunjenja zahteva bez promene ove vlasti. Jer nema promene sistema bez promene ove vlasti. Kako se dolazi do promene? Šta vi radite do tada? Dakle, vi ste rekli blokiramo aerodrom, blokiramo institucije. Šta vi radite? Ajde samo ovaj kratak logičan niz. Kako idemo do promene vlasti? Imate 2 varijante, pa sad opet će skoči na mene. Ili pravite revoluciju koja podržava nasilna sredstva, što niko ne želi, pretpostavljam da niko ne želi, ja čak verujem da nema uslova za tako nešto. Ili... Dakle, odustajete od te blokade? Ne. Rekao sam, pažljivo i vrlo precizno. Znači, imate dva načina promenite vlast, ali tako? Svuda, istorijski, praktično, to uvek tako bilo. Ili revolucija, pa studenti potpuno uzmu stvar u svoje ruke, ili bilo koja druga kategorija, oružje i sve to stravnimo sa zemljom i uđemo u skupštinu, uđemo u predsjedništvo. Znači, to je revolucija. Oktobarska, francuska, bilo koja. Ili na izborima. Se slažemo, nema treće opcije, ne postoji, teorijski ne postoji. Izbori mogu biti da bi promenili vlast samo slobodni. I to je elementarna stvar koju svi tražimo. Slobodne, demokratske, poštene izbore. Kako dolazite do poštenih i slobodnih izbora? Hoće li ih Vučić organizovati? Neće. Malo pre rečeno, čovek koji uništuje institucije, ne možete od njega da očekujete da popravi institucije, jel tako? Čovek koji krade na izborima, ne možete da očekujete da će organizovati fer i poštene izbore. Što podrazumeva ponovo po definiciji stvaranje prelazne vlade. O modalitetima je rano. Ja mislim da treba bude politička vlada. Mesto za eksperte na nižem nivou. Tu mogu da obrazložim, ali nemamo vremena za to. Znači, koje? Dakle, vi ste spremni da uđete u tu vladu kao ministar? Apsolutno. Da. Nikakav problem nema. Pa ne, nego kako mislite? Pitam. Kako mislite, a sad kad biste imali samo 10 minuta, objasnim zašto eksperti treba da budu tu, ali na nižem nivou, jer se neće na mestu ko ministara rešavati problem uslova, a treba da budu ljudi koji dovoljno poznaju politiku, koji imaju po dubini odbore, koji znaju ljude, jer će ova državna uprava koja je potpuno počinjena Srpskoj naprednoj stranci lako prevariti bilo koga. Imam još niz drugih razloga zašto to treba bude tako, a eksperti da budu u punoj meri uključeni, i ne samo eksperti, već i vanparlamentarna opozicija u jednom radnom telu. Ali pustite sad to. Zašto neću pričati o modalitetima?
I vraćam se na ovoj suštinu danas i ono što je meni cilj, pa ćemo se vratiti na blokadu aerodroma, jer je to u funkciji toga. Daleko smo mi još od dovoljnog pritiska da nateramo Aleksandra Vučića da prihvati to što je potrebno da bismo došli do slobodnih izbora i posledično do promene vlasti, a to je ta prelazna vlada. I ja sve što radim i ovih dana i proteklih nedelja, uz ono što svaka stranka mora da radi, a to je da formuliše politički šta je izlaz iz krize, to smo radili i o tome smo se svi zajedno složili kao opozicija, to je velika stvar, to je da učestvujemo u dizanju pritiska. I to ću raditi. Mi smo blokirali autoput i pravili svoje blokade i ono što ja smatram treba raditi u Skupštini, takođe ogoljavati tenziju koja pravi Ana Brnabić. Pitate me za sednicu, nema sednice. Može bude samo ta sednica sa jednom jedinom tačkom dnevnog reda konstatacija ostavke Miloša Vučića. To znači blokirate Skupštinu? Ne, to mogu bez nas. Ako je to jedina tačka, to mogu i bez nas neko urade. Sve ostalo ko hoće da prave privid normalnosti, mi ćemo pokušati da ne učestvujemo ili ti da sprečamo pravljenje privida normalnosti. Jer znači blokada Skupštine? Ono što smo radili za vreme kolegijuma, tako je. To mora da se radi i na ulici. I sad, ovo za kraj. I nemojte to shvatiti kao ličnu kritiku jer nije upućena ni vama, čak ni televiziji koju pripadate i na kojoj radite. I ova emisija večeras, i ovi prilozi, a ponavljam, razumem emociju prema studentima. Ja, kažem, jedini od političara, radim sa njima. Znam ih i znaju oni mene. I pun sam poštovanja, iskonskog i iskrenog poštovanja. Ne bi radio taj posao da nemam poštovanja. Ali opet smeta nešto čim je mali. Griješite, vidite kako je to čudno, vaš komentar. Ne smeta mi apsolutno ništa, ponosan sam na njih. To sam rekao više puta. Ne, smeta vam u emisiji ovo i to želim da čujem. Smeta mi što oslobađanje od straha me nekako, mi se čini da je istovremeno oslobađanje od odgovornosti svih ostalih koji treba da učestvuju u toj borbi. Ne tako što će da im suze samo teku kad dođe student u njihov grad, nego što će podjednako ići na ulicu, imati i svoje akcije, jer ponavljam, ovo nijedna kategorija samostalno ne može da reši. Nijedna kategorija. I onda kada se toliko fokus baci na studente, čini mi se da može da bude kontraproduktivno za uspeh cele borbe. Došli smo, pozvali smo vas u emisiju, dobili ste prostor upravo da kažete šta vi želite da uradite. Nema razloga da se ljutite, dobili ste prostor. Gledaoci će da zaključe da li ste svoje političke načine borbe dobro obrazložili ili ne. Tako da ljutiš nema. Nema uopšte ljutnje. Ne radi se o ljutnji, o smetnji, samo o brizi da uspemo. Ljudi, nije ovaj režim još pao. Blizu smo, ali nije još. Nemoj da nezrelošću dovedemo u opasnost proces koji ja smatram da mora, a i čini mi se da jeste nepovratan. Studenti ne misle baš da su nezreli, a i ne, opet krivljate ono što sam rekao. Studenti su pokazali mnogo zrelijim i inteligentnim nego deo opozicione javnosti. Nije zahtev studenta da biraju vladu ekspertsku. Nije zahtev studenta, ja ih vrlo pomno slušam, čak i studenti na FDU. I znam tačno što misle, svaka im čast i na inteligenciju koju su pokazali, jer su mnogo više zrelosti pokazali od većine opozicione javne scene. Mi moramo da idemo na reklame i brzo se vraćamo. I dalje u N1 direktno. Gospodine Ponoš, dakle, sve vreme čujemo Srbija se promenila, sve se promenilo, oslobađamo se straha. Ta opozicija onda mora da uradi da bi se promenila. Jel ste uvideli neke greške? Jel razmišljate o tome u mesecima? Srbija se menja i pokazuje jedno lice. Imam utisak da je ovaj studentski protest uradio još jednu važnu stvar. Više je on doprineo pomirenju u regionu nego sva diplomatija regionalna. Opet je popularno biti Srbin u bivšoj Jugoslaviji. To je velika stvar. Šta opozicija radi? Ne radi, nego da li uviđate greške? Jeste li razmišljali u prethodnom periodu o eventualnim greškama koje ste pravili? Naravno, pa svako ko je odgovoran razmišlja o tome. Koje su i kako ih prevazilazi? Ali ono što nikako opozicija ne može da uradi, ne može da pokrene ovakvu emociju kako su pokrenuli studenti. Nemoj da se lažemo, to opozicija ne može da uradi. Opozicija treba da pokuša tu jednu energiju i silu koja se pojavila, ajde jednu sliku, da probam da kroz nju da to predstavim. Svih ovih godina ova vlast je akumulirala gomilu nezadovoljstva, osjećaja nepravde i svega sličnog. To je kao jedno planinsko jezero koje se u jednom momentu provalilo i ta voda je krenula kao vodopad da pada dole. I svi su oduševljeni kako to izgleda, taj vodopad. To je ovaj studentski protest. Taj vodopad, ako ne bude počeo da proizvodi struju, ako nema dole turbine, uzalud je to padalo. Imaćemo još jednu potrošnu emociju. Ja mislim da je posao opozicije da zajedno sa ostalim odgovornim akterima u ovom društvu pomogne da se pod taj vodopad podmahne turbina i da to počne da pravi svoju...
Pa između ostalog s ovim što smo sad večeras odgovorno razgovarali, to što smo sedeli i razgovarali ovih nekoliko puta, bez obzira na razlike i neke stvari koje su napravile ozbiljnu štetu našim odnosima, kao što su ti nesrećni junski izbori, bez obzira na to što smo jedno vreme prepoznali da su nam čak i mediji koje zovemo slobodni bili nedostupni nekoliko nedelja. Znate, mi nemamo pristup na režimske televizije, vlast je bila tamo, studenti su bili ovde, mi smo bili negde. Hvala vam što ste nas večeras pozvali. Gospodine Đilas, isto pitanje za vas. Ja sam nadam da će jednog dana ne jedan neko da kaže šta ste dobro uradili vi iz opozicije, a ne samo greške koje ste pravili. Znate, ne postoji ništa idealno u životu. Ne živimo u idealnim stanovima, nemamo idealan posao. Nekad nismo ni decom zadovoljni nama. Znači, ne postoji ni idealna opozicija. Mislim, prestavimo više s tim. Ajmo da priznamo da ljudi koji su opozicija, ne govorim sad o nama trojici, nego po ovim manjim mestima su heroji. Znate kako oni pritiske trpe, šta se njima sve dešava u njihovim životima, što mi ovde u Beogradu takođe delimično imamo, ali mnogo manje. To su neki hrabri ljudi koji se bore za neke zaista sistemske promene u ovoj zemlji. Njihove porodice stradaju i ja mislim da zaslužuju poštovanje za sve to. A mislim da je najvažnije da shvatimo da jednostavno ovo je početak kraja Aleksandra Vučića i njegovog režima. Koliko će on trajati, to ne može niko tačno da kaže, ali čovek koji je sebe doveo u stanje da izgovara ovakve stvari koje izgovara, da onom čoveku koji nema desnu ruku kaže, a on kaže imam 8.750 invalidninu, sad će biti 900 dinara više, a 300 dajem za taj RTS, a on mu kaže da će da propadneš za 300 dinara. I to što je tih 9.000, to je odgovornost svih koji su bili vlast ikada, evo i nas koji smo nekad bili vlast. Ali 12 godina već nismo mogli da se promeni. Kad vi čoveku koji nema desnu ruku kažete će propadneš za 300 dinara. Vidite, to je odnos ove vlasti prema narodu u ovoj zemlji. I to mora da se promeni. I ja mislim da je način da se promeni upravo sve što se dešava. Da, opet ću ponoviti još jednom, stalno pričam, ne može ovo, na kraju će se nešto desiti, ovaj sistem ušao u entropiju, to će da eksplodira. Na kraju, nažalost, nam se desi ta nastrešnica 15 mrtvih ljudi na koje, čini mi se da polako već zaboravljamo, ne bismo nikada zaboravimo, koji su ubijeni tamo, gospođe Momčilović, nisu tragično samo stradali, ubijeni su od strane ove koruptivne vlasti i postoji opasnost da se to ponovi na još ko zna koliko mesta. Zato mora da se promeni sve. Nije, i završit ću time, znate, korupcija stvarno ubija ovoj zemlji. I ako neko misli da je korupcija samo u Novom Sadu, a da su svi ostali projekti koji su isto potpisani, nema korupcije, on greši. Vidim danas su uhapsili ove, kažu, 100 miliona dinara, 1.000.000 evra. Pa oni 1.000.000 evra u EPS-u ukradu ne do ručka, do doručka ukradu. To su milijarde koji su ukrali. I to će sutra morati se vratiti u ovaj budžet i da mi počnemo da ulažemo u obrazovanje, jer je to suština, sad se videlo koliko je važno, ako do sad neko nije shvatio, sad shvata, da uložimo u ljude, da uložimo u domaću privredu, domaće privrednike da podržimo, jer oni neće odlaziti kao ovi neki što odlaze, zatvaraju fabrike, da neki način počnemo da menjamo ovu zemlju. A da svi ovi ljudi koji su danas digli svoju glavu, sutra neko od njih uđe u politiku, nadam se, zašto da ne, a da sigurno budu neki monitori, kontrolori, da se to zaista ovde menja. Jer ako se ne bude menjalo, onda Srbija zaista nema perspektivu, onda ćemo zaista svi u ovom ogromnom broju odlaziti iz ove zemlje, a ja mislim da svi koji smo ovde želimo da ostanemo i da volimo ovu zemlju, hoćemo tu da živimo. Gospodine Jovanoviću, isto pitanje. Sigurno je grešaka bilo, mislim, to nije sporno, ali u toj oceni opozicionog delovanja svih ovih godina negdje ipak imajte u vidu, mislim, vi, svako ko postavlja to pitanje, sredinu, atmosferu, kontekst u kome se delovalo kao opozicija. Nije ovo demokratija odavno više. Znate, lako je biti bolja opozicija u demokratskom društvu. Kad ste u skoro diktatorskom režimu, nijedna opozicija se ne može pokazati kao idealnom, zato što, ako ništa, barem isprljana kroz režimske medije godinama unazad i svi smo najgori, kakve god nam inače bile biografije. Ali u ovom trenutku, ako me pitate za greške, uopšte njima ne razmišljam. Sve i da ih je bilo. Mada bi svaki svoj stav, postupak i stranke koju vodim i koaliciji čiji sam deo mogu da obrazložim. Mislim da nam je put linaran i to se ostalom pokazuje na izborima i u ovako teškim okolnostima. Ali sad sam, verujte, prvenstveno usredsređen na uspeh ove naše borbe zajedničke i sve narodne. A uspeh je taj kada ovog čoveka, Aleksandra Vučića, pretvorimo ono što i treba da bude ružnu prošlost ove zemlje. I to radim
bez ikakvih, kako ste rekli, bez ikakvih svađalačkih tonova, bez ikakve smetnje, bez ikakve, dakle, ovo sam potpuno svestan. Nisam iskoristila. Ne, neku drugu reč, izvinjam se, sad ne možem. Pogrešno me citirate kao i sve vreme. Da, izvinjam se, ali nešto ste, kao ne morate svađati sa mnom, kako ste rekli. Ne, uopšte se ne radi o tome. Ponavljam, svi smo na istoj strani. Jedina mi je briga da ta borba uspe. Čini mi se da znam, možda me realnost demantuje, da do sada nije puno procena koje sam imao, da ovo ne može niko pojedinačno. Niko pojedinačno i da taj reflektor mora se proširi. I ono što sam rekao i na početku, strah me ponekad da u cijeloj priči koje pokazali vaše emisije, vaše uključenja, nekako idemo prečicom. Ali zašto vam smetaju? Ajde obrazložite što vam smetaju ove obrazloženja. Pokazala emisija, pokazala uključenja, idemo prečicom. Možete da objasnite malo detaljnije, baš me zanima. Mogu, zato što tražite od jedne kategorije stanovništva, u ovom slučaju studenta, nešto što oni ne mogu da završe. I to se tiče, ponavljam, svih nas, dok nestane kolubara, dok poljoprivrednici ne ulete potpuno priču, dok mi također ne učestvujemo s našim akcijama. I ne treba da uključujemo studente, ali to? Ne razumem šta je tu? Treba, naravno, ali potpuno i vama je jasno da se posljednjih nekoliko meseci, ajde da kažem i par nedelja, isključivo i sve vrti. Ja sam imao čak situacije da neke vaše kolege mi objašnjavaju da nas nema. Ne zovemo sad političare, samo studente. Nije sporno. Nebitno je sad ko je. Bukvalno tako. Baš parafrazirate. Citiram. Možda je koga? Citiram. Ne. Hajde da ne ulazimo dalje nebitno je. Ovdje čovjek radi sve u redu. Gospodine Đilas, da ste bili u mojoj emisiji. Ne pričam sad za vašu televiziju. Znači, ali nebitno je to. Nemojte sad, ne pravimo ovdje nije nikakvo takmičenje. Sve vrijeme se takmičite. Ma, apsolutno ne, sad to čitate. Sve vrijeme pokušam da objasnim samo jednu stvar. Ovo je sve narodna borba i samo će tako uspjeti. Samo tako. Pritom, pa verujte mi da znam i situaciju među studentima. Po nešto i znam i iz tih kolektivnih mobilizacija i kako idu ti sociološki procesi. Mislim, dajte mi malo kredita ako ništa zbog mog ovog drugog poziva kao doktora nauka, političkih nauka, kao docenta, kao neko ko ima uvidu šta se događa. Da ne ulazimo u neke druge stvari. Dakle, ali potpuno pitate me za... Vi stvarno mislite da vas pitam nešto? Ako dozvoljate. A što mene pitate? Nisam ja... Niste vi tu da mene pitate, nego ja vas... Ne razumem vas. Retorički. Ovo je bilo retorički. Ali vi mislite da se meni sviđa da se recimo rvem sa obezbeđenjem Narodne skupštine. Da se meni sviđa da recimo sutra moram da blokiram aerodrom Nikola Tesla. Da učestvujem u akcijama koje dižu temperaturu. Mislim da sam se za to borio. Naravno da mi se ne sviđa. Ni meni, niti ljudima u mojoj koaliciji. Ali isto tako, bilo bi me sramota da sedim sa strane, a da se vratimo na studente. Mislim da ovo najveći izraz poštovanja prema studentima. Ajde, imate još baš kratko. Mogu da vam dam 20 sekundi. Ne samo što jedini žrtvuju nešto, ispitne rokove, nego ponavljam, rizikuju živote. Ona devojka, malo pre smo pomenuli dok su bile reklame, devojka koja udari auto, koja udarila glavom o pločnik, mogla je lako život da izgubi. Neću da ih ostavim same u toj borbi. Ne samo što smatram da to nije pretrano pošteno, nego što također smatram da nije delotvorno, odnosno neće biti svrsishodno za konačnu pobedu. Hvala vam puno, gospodine Jovanoviću. Gospodine Đilas, također, hvala vam što ste bili u emisiji, gospodine Ponoš. Mi idemo na kratku reklamu i čekamo nove goste.